1-0 za Mijat. Stvarno, nevjerovatan aut, meni se jako sviđa i mislim da ću ga u budućnosti voziti. A dugo je na strasu, pa duže nego ja. Kola ne može bez Andre, to je kondicioni trener njega. Dečko mnogo voli parfeme. Voli jako intenzivne i skupe parfeme. Neke koje nema niko. I bez svoje žene. Ženu voli najviše i provodi svako, dosta vremena sa njom. Svaki dan, po ceo dan su zajedno. Sospiro trenutno. Trenutno je Sospiro, a ima ih, ne znam koliko ih ima kući. Ne znam, nije on sam više. Kad uđete kod njega u stan, kada uđete sa desne strane, ima ono malo gde mu stoji TV i pored tu stoji za neke slike, naravno, za nešto, tu njemu sve kreme, parfeme i tu, znači ne. Alergičan je na polen, tako da ne znam u ovom trenutku kako će bez toga, jer parfeme mu smetaju, verovatno. Styling. Tehniku. Styling, zato što Mijat voli jako skupe i markirane stvari. Jako skupe markirane stvari. I on voli to naravno da se vidi. Da se vidi. Ja samo tehniku njegovu ne bi uzeo, sve ostalo mu. Pa to mu je jedna od slabijih karakteristika, ali generalno. Pa malo sam tvrd, ali zbog toga igram do linije. Ja volim da igram do linije. Da ima još i tehniku, bio bi najbolji igrač na svijetu.